Izvolite, kada ćete. Naša poseta MLS ligi i sedištu američkog fudbala u ovom delu sveta jeste upravo nešto što je veoma važno. Klubovi u Srbiji faktički nemaju gotovo nikakve prihode od TV prava, nikakve prihode koji bi bili smatrani ozbiljnima. Svuda u Evropi, a u Americi posebno kao najvećem medijskom tržištu, MLS liga je nosilac tih investicija, investicija medijske industrije u sport, tako da smo kroz intervju sa prvim čovekom MLS lige videli da tri velika kablovska kanala jesu specijalizovana da prate isključivo fudbal. Veza između tih medijskih prihoda i stadiona ne može se dovoljno naglasiti. Na svim stadionima na kojima smo bili, videlo se da je to prvoklasna infrastruktura koja obezbeđuje prvoklasnu medijsku pokrivenost, koja nakon toga može da bude prodata sponzorima i ostalim zainteresovanim stranama. Jovice, videli smo, grade se stadioni, investira se u objekte koji odgovaraju trenutnim procenama posećenosti na ovim stadionima. Kako vidite, dakle, budućnost fudbala, pre svega sa infrastrukturne strane, a onda i dalje globalno, može li ovo što je sada NBA liga ili NFL ili tome slično u nekih 10 ili 15 godina postati i MLS liga? Pa, potrebno istaći da smo saznali u razgovoru ovde da svi stadioni koji se prave u Americi su pravljeni prvo za posetioce, znači da se napravi totalan komfor da bi cela porodica mogla da uživa. Veličina tih stadiona je primerena očekivanim posetama, oni se kreću između 20 i 30.000 posetilaca i pravi se jedna atmosfera. Prvi čovek MLS-a je istakao da ono što oni žele da urade je tu infrastrukturu da približe publici, da se stvori pravi doživljaj. Znači sa svim tim doživljajem da će se publika konstantno vraćati na stadion. Treba istaći da ovo ipak nije došlo preko noći. Oni su pokušali pre 10, 20, 30 godina da imaju potpuno drugačiji pristup, da uz pomoć svoje moći i veličine dovedu sport kao što je fudbal u Ameriku, misleći da će baš zbog velikog broja ljudi koji žive ovde, imigracija, to biti samo dovoljno i sa par velikih zvezda kao što su bile Pele i ovde čujemo stalno ime Bogičevića našega, da će uspeti. Taj eksperiment nije uspeo. Onda su shvatili da moraju da krenu drugim putem, da prvo ide infrastruktura koja će se izgraditi, infrastruktura koja će moći da pomogne svim tim klubovima da budu ekonomski održivi, da ne zavise samo od pomoći gradova ili od velikih donatora, ali takođe da ti klubovi ne žive sami za sebe, nego da postanu deo jednog društva, znači da postoji ta kooperacija između javnoga i privatnog, ali ne samo u finansiranju, nego i u dobiti koje se donosi. Imamo primer, vidjet ćemo uskoro Filadelfije, imam priliku da znam tačno gde se nalazi stadion, a izabrao je grad lokaciju koja je najsiromašnija, koja je potrebno da se razvije. I čuli smo danas da je grad donirao 75 miliona evra, dolara, što baš nije tipično, zbog toga što smatraju da ta erija ne može da zaživi već jednom 20. godina mrtva, a nalazi se u jednom jako lepom delu pored reke Delaware, gde će stadion, kao što smo vidjeli sa Red Bullom, biti samo prva kap ili prvi korak, prvi u razvitku te cele erije. Tako da, definitivno vidimo da postoji vrlo strong, vrlo jak interes lokalne zajednice da se sport razvije, da se privuku takmičenja, jer na taj način se povećava i budžet lokalnih zajednica. Zlatane, kad govorimo o ovom medijskom delu i o marketičkom delu, mi znamo da nema, da kažemo, nikakvih marketičkih prihoda ukoliko ne postoje, da kažemo, medijska pokrivenost ili medijska zastupljenost. Mi vidimo da ovde, ruku pod ruku sa marketingom, sa promovisanjem tih brendova, videli smo znači, da jedan Red Bull je spreman da investira 200 miliona dolara u jedan stadion da, koji bi se zvao po njemu i u klub koji bi se zvao, upravo zbog toga što to obezbeđuje neku medijsku pokrivenost na ovom velikom tržištu. Koliko je važna, da kažemo, i ta komponenta TV prava kada govorimo o mogućnosti da se onda privuku veliki marketinški prihodi i veliki klijenti? Baš tako. Definitivno, prva i osnovna impresija je što u ovom, da kažemo, putu zaista nas primaju na najviše mogućem nivou. Sagovornike koje dobijate, apsolutno sam ostao bez reči,
to je na najvišem, da kažemo, profesionalno mogućem nivou sa njihove strane. Vidim i kako brzo i efikasno organizujete, da kažemo, ove, da kažemo, u hodu i letu sastanke. Zaista svuda smo toliko lepo primljeni da ja nemam komentara osim jednostavno svaka čast. Što se tiče ovog sagovornika sada, potpuno je neverovatno koliko je on menadžer pre svega i koliko on celu ovu priču zaista gleda kao da je ovo jedna velika kompanija. Kad priča o TV pravima, kad priča o eto, taj klub iz Toronta, napravio stadion na 30.000, a onda će kasnije dograditi još jednu tribinu ako bude potrebno i tako da. Sve se vrti da oni imaju mnogo veću svest o tome da je sport bez marketinga ništa. Odnosno, ono što praktično daje energiju sportu i većoj, da kažemo, većoj poseti, je upravo to što svi na neki način pokušavaju da promovišu svoje brendove i na neki način drugačijim putem stignu do svojih, da kažemo, potrošača. Sve u svemu ovde mogu samo da konstatujem da kažemo, fudbalska njihova federacija, ako je tako sada zovemo kao naš, da kažemo, glavni stožer organizacije fudbala u Beogradu ili Srbiji, znači, definitivno mnogo, mnogo ozbiljno radi. I to je ono što se sada može vidjeti. Oni su u komunikaciji, to su timovi ljudi, u razgovorima sa ovim ljudima zaista vrlo prosto i se vidi da su oni svi apsolutno menadžeri. Oni kao da rade u nekoj kompaniji koja praktično vrši neku prodaju i onda se tako i postavljaju. Naravno, uvek dobro tu dođe sada i ta neka, da kažemo, nacionalna svest i sve to što prati kroz pitanja o tome zašto je uopšte fudbal toliko, odnosno, da kažemo, oni fudbal zove američki fudbal, a ovo je, da kažemo, snoker ili kako soker. Soker. Sve u svemu, suština je da nema nikakve, da kažemo, veze između toga da oni ovo rade neplanski. To je to do te mere organizovano da sad tek shvatam zašto će ovde fudbal za narednu deceniju zaista biti u top formi i da kažemo ozbiljnoj, da kažemo, ekspanziji. Naravno, između zajednice superligaša i Jelen superlige i MLS lige postoji razlika kao između Srbije i Amerike. Naravno da ovo tržište nosi milijarde, desetine milijardi dolara, govorimo o medijskom, marketinškom tržištu i da neke stvari na ovom nivou jesu moguće samo u ovoj zemlji. Međutim, ukoliko neko misli da može imati samo sport, da može imati samo sportske rezultate i da marketing, medijske prihode, infrastrukturna ulaganja može ostaviti decenijama po strani, videće da se gorko vara. I da ovo što smo ovde videli u Americi nije američki, nego je sada globalni trend. I bez obzira da li su zemlje bogatije ili siromašnije od Srbije, veće ili manje, nema sporta bez novca. Nema sporta bez infrastrukture, nema sporta bez prihoda koji čine sport ekonomski održivim. Hvala vam što nas pratite, nastavljamo našu posetu. Iz dana u dan pratite izveštaje na SOS kanalu u 23 časa. Hvala na pažnji i prijatno.